Puna je sezona, naravno, kada govorimo o rekreativnoj nastavi i radu dečjeg odmarališta Bukulja, ovog beogradskog objekta. Detalje, naravno, saznajemo, evo čujemo o dečju graju i upravo sredinom maja, kada ovo snimamo, od Vladimira Đajića, rekreatora ove ustanove. Pa kakva je sezona ova? Pre svega dobrodošli u Centar dečjeg rekreatorišta grada Beograda, poslovna jedinica Bukulja, sezona je odlična. Trenutno su kod nas smešteno negde oko 130 dece iz Prijepolja i iz Užica, to su naši stalni gosti koji dolaze svake 4 godine. Imali smo negde od polovine januara su dolazili iz Beograda deca iz beogradskih vrtića, potom su tamo negde sredinom marta su krenule rekreativne nastave, to će trajati negde do polovine juna kada ponovo dolaze beogradski vrtići, a potom ćemo imati 6 nedelja, čuveni super kamp, evo već 3. sezonu za redom, super kamp se održava i na planini Bukulje, tako da za vaše gledalce, naravno, koji budu zainteresovani mogu da kontaktiraju te momke iz super kampa, odlično je druženje ovde na planini Bukulje, ima raznih igara i deca se baš onako lepo druže, bave se sportom, sve manje gledaju mobilne telefone, igrice, kompjutere, a više su napolje, bave se sportom, šetaju, rekreiraju se, plešu u diskoteci i tako dalje. Inače, naša poslovna jedinica ima i obeležje oporavilišta, dakle mi smo i oporavilište, dakle Centar dečjih letovališta grada Beograda i oporavilišta, znači Bukulja je oporavilište, a pored ovog objekta, Centar dečjih letovališta ima i objekte na Divčibarama, zatim Goč, Rudnik i Tara. Tara je sa najvećim kapacitetom, negde oko 650 ležajeva, tako da ja pozivam sve koji su zainteresovani. Znači, mi smo ustanova koja je specifična baš za dečji turizam. I evo da približimo malo gledaocima, vi ste ovde odmah ispod Bukulje, park je ispod vas, negde između zaista lepo dvorište, 180 mesta je kapacitet u ova dva paviljona, brojni su sadržaji. Da nam kažete kako predškolci, vrtići provode vreme, koliko obično ostaju dana, šta su aktivnosti, kako školska deca? Pa obično su tu negde oko 6 do 7 dana, znači neki budu 6 pansiona, neki budu 7 pansiona. Jedan radni dan počinje naravno sa buđenjem, negde oko 7:30 je buđenje, u 8 sati na velikom terenu održavamo jutarnju gimnastiku, pola 9 im je doručak, u 9 sati pregledamo sobe, ocenjujemo uredna soba, eto malo da vode računa o svojoj ličnoj kolektivnoj higijeni, potom su već od pola 10:10 organizovane šetnje, obilazimo grad Aranđelovac, organizujemo i fakultativne izlete i do Topole Orašca, obiđemo Pećinu, Risovaču, muzej grada Aranđelovca, jednu, drugu, treću crkvu, odemo do vrha Bukulja, do Smatračnice, do lovačke kuće, znači svaki dan im je maksimalno ispunjen tim prepodnevnim sadržajima, dakle priroda nam je učionica. Posle podneva su sportski sadržaj, dakle fudbal između dve vatre, onda igraju navlačenje konopca, neke narodne igre, igre bez granica, poligoni spretnosti, i uveče, naravno, diskoteka od 8 sati, naravno, zove stari. Ovi mlađi nekad budu od pola 8 do 9, ovi stari malo od 20 do 22 sata, tako da im je maksimalno ispunjen. Uvek ostavimo, naravno, neko vreme da učiteljica održe neki čas ili možda žele sami negde da odu, eto, čisto da kupe neki suvenir, da odu do parka Bukovičke banje, sami nešto da se poigraju, ali, naravno, nas dvojica smo animatora tu, moj kolega Borislav i ja, i, evo, ja sam već 17. godina ovde, Borislav 22, tako da smo, znaju dosta ljudi i ja se nadam da će i u narednim godinama ovaj objekat raditi i biti, da kažemo, perjanica nekog dečijeg turizma ovde u Srbiji. I evo mladih Užičana od odmaralištu Bukulja u Aranđelovcu, 3. razred, da vidimo kakvi su utisci, koliko su dana ovde, šta je na repertuaru, upravo su došli sa svojim rekreatorom. Kako se ti zoveš? Nikola. Reci mi, Nikola, gde si bio do ručka? Išli smo u muzej. Kako ti se svidelo? Dobro. Pitamo u tvoju drugaricu što je vidjela u muzeju? Pa to je bilo od medveda kosti, pištoli, puške i mnogo lepih stvari još. A recimo, jeste bili u parku, koliko dana ste ovde? Ovde smo 3 dana. I još ćete biti koliko? I još 4. Jel ti se sviđa u Aranđelovcu? Da. A da pitam ovog drugara, kakav si ti đak i šta ima novo na rekreativnoj nastavi? Pa na rekreativnoj je super i volio bih da ostanem što duže. Jel tako, jel se baviš i malo i sportom, neke šetnje, neki trening? Da,
I ovde mnogo duže prolazi dane nego u Užicu, ne znam zašto. Duže traje dan, ima puno aktivnosti, jel da? Da. A kako provodite večer, pitam ovu lepu dvojčicu? Pa svako večer idem u diskoteku i tu se družimo. Jel zanimljivo? Da. A jeste upoznali neke druge drugare koji su ovde da. Na... Da. Iz... Prijepolja. Iz Prijepolja. Iz Prijepolja? Da. A reci ti meni, molim te, koji ti predmet u školi najviše voliš? Najviše volim matematiku. O, to znači si ti odličan đak? Da. Svaka čast. A reci mi, molim te, kako ovde provodiš slobodno vreme? Pa najviše volim da se igram u sobi sa drugarima. Aha, neka društvena igra, kad pada kiša, šta najpre igrate? Ponosno sam neku društvenu igru, strateški fudbal. A tu društvenu igru, ja, evo ga ovaj dečak, hoće nešto mi kažete, treniraš neki fudbal? Ne, treniram karate. Karate, ali to znači samo da bi se branio ili... Da bi se branio. Ali nema potrebe. Karate te... služi za odbranu. Za svaka čast. A kaži im onda kakav si đak? Dobar. O, i bit ćeš i bolji. Da. To je sasvim dobra pozicija, biti dobar. Šta ćeš ti biti kad porasteš? Majstor. Majstor, šta ćeš da popravljaš? Pa električne aparate. Pa to je super, to svima treba. Ti šta ćeš biti? Ja kad porastem, bit ću futbaler. Super, a šta se tebi sviđa u Aranđelcu? Pa razne statue. Svi u parku? Da. Lepo? Da. Je li ima Užicu nešto slično? Da. Je lepo Užice? Da. Ali, Aranđelovac? Aranđelovac je lep, mnogo. Jesi bila u Risovači, pećini? Ne. A tek ćete ići u pećinu. Evo ova devojčica što vam kaže. Šta si htjela kažeš? Ide i Bukolja na prelepo mesto. Na planini si bila, jel? Ne, već odmaralište. Odmaralište Bukolja je prelepo. Eto, znači doći ćete opet, jel da? Da. Ja hoću. Ja želim vam svima da vam bude lepo. Hoću ja lepo. Hoću ja lepo. Ćao.